pomoć tim ljudima koji su nekako ostali na marginama, da kažem, državnih granica. Pomoć im je svakako potrebna i svakodnevna i ona mesečna i na godišnjem nivou i kakva god. E, takvom vrstom pomoći bavi se zapravo udruženje za pomoć Srbima, dakle na Kosovu i Metohiji, pod nazivom Svi za Kosmet. Moj gost je predstavnik tog udruženja u našem gradu, Dejan Mišković. Dobro jutro. I čime se tačno bave, kakva je to pomoć koju pružate Srbima na Kosmetu? Pa, udruženje je humanitarnog karaktera, pre svega, ali se zasniva na pokloničkim putovanjima. Znači, poklonička putovanja uz humanitarnu pomoć koja se odnosi dole naše narodu na Kosovu. Rekao smo da je srpsko, da li ga ima u svakom gradu? Pa, ima ga u puno gradova, nema u svakom, verovatno, ali trudimo se da svaki grad, što kaže, učestvuje ako ne mogu da putuju, bar prikupe neku pomoć i pošalju preko Beograda. Ima primjer radi manastir Dević koji ima par monahinja, 3-4 monahinje koje su sve stare preko 80 godina i nalaze se u Dreničkom tom okrugu gdje nema na desetine kilometara nijednog Srbina okolo, tako da im je dosta teško da se snađu za hranu i za bilo šta. Dakle, to je i pomoć manastirima. Da, i pomoć manastirima i putovanja da ne bi stalno išli na isto mjesto, tako da, ali ova 3-4 mjesta otprilike su standardno. I uvek je pokloničko, dakle uvek obilazite manastire. Uvek se obilazite. Da, i usput u enklavama. Sa građanima, je li tako? Da, i da, to ste dobro, što ste rekli to za susret sa građanima. Kupe to nekako. Pa u većini mjesta. Kako taj narod živi dole? Imaju li oni priliku da te možda namirnice kupe u prodavnici ili su zaista potpuno izolovani i zavise od te pomoći koje im donosite vi, pa i druge organizacije pretpostavljaju? Pa da, ima i više organizacije. Mi nismo jedina, ali eto što kaže, ja sam u... Putovanje, da li vi imate problema sa ovcima kada idete dobro gde su uglavnom Srbi, pa naravno da nije problem, ali u mestima gde je to mešavito... Pa dešava se na prolazku. Niste se previše medijski eksponirali, niste tražili previše... Vi ste prvi koji nas zvao. Evo, prvi put ste jeste javno da govorite, da uopšte postojite u gradu i da radite. Pa kako funkcioniše to u našem gradu? Da se vratimo, mislim, našoj komentarnoj akciji. Malo sam odlučio. Prema oko se nekad treba da se čuje, evo, to su možda neke stvari koje naši sugrađani znaju ili ne znaju iz raznih izvora, evo, nije loše da se čuje. Znači, hrana koja može da stoji, gde može da se donese u našem gradu, kome da se da. Naglasimo da sve što se, dakle, priloži, stiže tačno ili manastirima. Da, hrana, što se tiče baš hrana... I ne baca se. Da, što se tiče baš konkretno hrane, hrana je centar ostalo koji imaju neke potrebe. Dešava se, na primjer, ljudima treba medicinska pomoć, neka, ne znam, čovjeku koji je nepokretan treba invalidska kolica, ne znam, ili tako neke stvari. I onda oni kontaktiraju i onda se... Dakle, nije samo ono što narod da, nešto njima treba. Naravno, oni imaju te svoje, što kaže, potrebe koje mi ne možemo da znamo svaki dan, jer ipak nismo svaki dan sa njim. Vi otprilike nam rekli, gde u Valjevu može da se, evo, možda neko neće otići na to putovanje, ali hoće da da pomoć, gde, kome da se obrati u Valjevu? Pa može da se obrati... Mogu da vas kontaktiraju, pa ću zamoliti kolegu u režiju koliko je u mogućnosti da nam objavi taj broj dole na Kajronu. Može. Evo, kako ide broj? Broj je 065. Evo, pišemo 065, a daćemo i vremena našim gledalcima da sami zapišu koliko žele dalje. 22 429 326. Evo, kolega, ne znam da li si stigao da zapišeš broj. Dakle, ja ću ponoviti još jednom. Dejan Mišković, je li tako? Da, na taj broj mogu da se, ko želi da putuje i da igramo ovo ono. Uopšte nije bitno, većina ljudi ne zna da igra to i poželjno je da nisu neki profesionalni igrači zato što to čisto, znači, humanitarno.
E, hvala Dene na gostovanju u jutarnjem programu. Nadam se da smo podelili važne informacije. Dakle, u subotu u 13 sati u Centru za kulturu, u holu Centra za kulturu, je humanitarni turnir u stonom tenisu. U stonom futbolu. U stonom futbolu, da. Veći stoni tenis, redko ko znali. Dali smo i vaš broj telefona. Da. Dakle, bilo kada mogu da vas kontaktiraju i da budemo aktivniji u pomoći, jer Valjevo se ne ističe nešto. Da, naravno, pa Valjevo nije toliko baš mali grad, to sam htio da kažem na kraju, da